Šta čeka naše učesnike u prvom challenge-u? Wow, je li to limunada? Oho, izgleda da baka jedva čeka da počne da sprema. Počinje da seče limun na klinove. Ovako. Stavlja ih u veliku čašu, malo šećera. Jao, lakše malo, bako. Šta su vam ovi limuni uradili? Smirite se, sve je u redu. Dodajemo gaziranu vodu. Odlično, sad mešamo. Malo leda i nana. Svaka čast, bako. Sad je red na šefa. Sad ću vam pokazati kako se pravi prava limunada. Taj recept sam ja smislila. Prvo treba iseći krastavac. Staviti ovako i baciti u čašu sa ledom. Jao, kakav miris. Sad dodajemo zeleni čaj. Obožavam ga. Zatim potrebno je iseći limetu. Treba nam jedan klin za limunadu i jedan za ukras. Ukrasit ću još krastavcem i svežom nanom. Savršeno. Wow, kako cool. Mislim da sam pretjerala sa sokom. Čekajte, to je dobra ideja. Sipamo sok u čašu. O da, to će mi trebati. Sad dodajem šećer, što slađe, to je bolje. A sad to sve mutim. Dobijenu mešavinu dodajem u naš sok. I mešam. Sad slatki sirup. Sad je limunada još slađa i ukusnija. Na kraju je treba ukrasiti i to je to. Svaka čast, Jane. Pogledajte ovu limunadu. Mislim da će se Mary sigurno svidjeti. Ili će se joj možda više dopasti bakin recept. Ili možda neobična limunada od šefa. Jedva čekam da saznam. Hajde, probaj već, Mary. Prvo proba šefovu limunadu. Šta? Izgleda da joj se uopšte nije dopao ukus. Nevjerovatno. Pa dobro, idemo dalje. Bakina limunada nije loša. Ostala je samo limunada, sestre. Da li će se dopasti Mary? Da, imamo pobednika. To je Jane. Čestitamo na zasluženoj pobedi. Wow, koliko proizvoda. I šta ćemo da spremamo? Riba? Oho. Sad ćemo da vidimo ko je najbolji u spremanju tog jela. Baka je odlučila da ne gubi vreme. Odmah uzima pača ribe i stavlja ga u tiganj. Okej, pokušat ću da ponovim za bakom. Uj, kakav miris. Dobro, može da prođe. Sad mogu da igram svoju omiljenu igricu. Vreme je da prevrnem svoju ribu. Malo soli, sad biber. Divno, zadovoljna sam. Što? Izgleda da ovdje niko ne zna da sprema ribu. Sad ću ja vas naučiti. Za početak će nam trebati malo naranđe, malo začina i malo ulja. Ovako. U to sve treba umočiti ribu i ispršiti je. Jao, za malo da zaboravim. Sve to će nam također trebati. Da, divno. Stavljamo to u blender. Dodajemo malo soka od pomaranđe. Jao, a sad ću napraviti sos. A verujte mi, još niste probali nešto tako ukusno. U međuvremenu naša riba se dobro ispržila. Stavljamo je na tanjir. Sad moj omiljeni deo, serviranje. U mom restoranu služimo ribu baš tako. Sad limeta i sos. I na kraju malo zelenila. Savršeno. Devojko, jesi to odlučila da spališ sve ovdje? Moraš da paziš, Jane. Pogledaj u šta se pretvorila tvoja riba. Ali nemaš više vremena. Morat ćeš da poslužiš ovakvu ribu. Da, ovo uopšte ne izaziva apetit. Za razliku od bakinog jela, odlično je spremljeno. I konačno jelo šefa. Da, odmah se vidi da je ovu ribu spremao profesionalac. Šta će se Mary više dopasti? Saznaćemo sada. Odmah je stavila dislike Janinom jelu. Na redu je bakina riba. Veoma je ukusna. Ali čekaj, Mary, još nisi probala šefino jelo? Jao, izgleda da Mary ne voli hranu iz restorana. Izvinite, šefe, ali ovog puta je Mary izabrala bakino jelo. Vreme za treći zadatak. Da vidimo. Kolač. Ko je od naših učesnika najiskusniji pekar? Baka naravno zna mnogo o pecivu. Odmah počinje da sprema testo. Pogledajte tu brzinu. Oho. Odlično. Baka je stavila sve potrebne sastojke. Sad to sve treba umutiti. Baš je dobra u tome. I naravno trebaju kalupi za pecivo. Baš su lepi. Pažljivo sipa testo u kalupe. Ovako. Ostaje samo da stavi kolače u rernu. Odlično. Svaka čast, bako. Sad samo treba sačekati.
A šta radi šef? Izgleda da je njeno testo skoro gotovo. Sad stavlja bobice. Oho, muti testo zajedno sa malinom. Baš lepo. Šta dalje, šefe? Sad trebaju kalupi. Sipa ovo prelepo crveno testo u veliki kalup i stavlja u rernu. Super. Wow, kako cool. A šta je kod mene? Baš je dosadno mutiti testo. Imam ideju. Skoro sam vidjela jedan lifehack. Evo ga. Pa to je genijalno. Da li ću stvarno moći tako lako da napravim kolač? I spašće tako dobro. Sad ću provjeriti. Idemo. Sad ćemo da vidimo da li će uspeti taj lifehack. U mleko treba sipati malo kakao u prahu i čokoladnog sirupa. Dobijeno testo sipa se u čašu. Za ovaj recept rerna nije potrebna. Treba naći nešto drugo. Mikrotalasna. Super. Stavljamo čašu u mikrotalasnu i čekamo. O, a bakini kolači su već spremni. Izgledaju baš lepo. Ah, kakav miris. Kolača stavlja na tanjir i posipa ih šećerom u prahu. Opa, i kolač šefa je već spreman. Vadimo ovog vrućeg lepotana. I naravno gde bez prelepog serviranja od šefa. Jao, koliko šlaga. Svaka čast, šefe. Oho, moj kolač je gotov. Nadam se da me ovaj lifehack neće izneveriti. Izgleda ukusno i miris je prijatan. Sigurna sam da će moja unuka napraviti pravi izbor. Moje kolače su najbolji. Odakle da počnem? Kolač u čaši? Čudno, ali izgleda prilično dobro. Pa ni nešto. Dobro, šta još imamo tu? Probat ću ove. Nisu loši, ali nisam ni oduševljena. Kakav veliki kolač. Jedva čekam da ga probam. Prelepo, da, ovaj kolač je definitivno najbolji. Kolač šefa je pobedio. Svaka čast. Oho, koliko proizvoda. Šta spremamo ovaj put? Supa? A koja je vaša omiljena supa? Pišite u komentarima i možda u sljedećem videu naši učesnici će spremiti vaše omiljeno jelo. Šef je ozbiljno preuzela kuvanje supe. Pogledajte koliko različitih sastojaka ima. Ali ni jedna supa se ne može napraviti bez vode, zar ne? Sad malo pavlake ulja. Odlično. Dodaje začine. Lakše malo. Izgleda da sastojci za ovu supu se nikad neće završiti. Sad još i škampi. A Jane se kao i uvek zabavlja. Hej, devojko, smiri se i počni da kuvaš. Baka je već isekla sve potrebno povrće. Wow, izgleda da nas čeka supa od pečuraka. Sigurno je sama skupljala te pečurke. Baš lepo. Dodaje pavlaku i muti to sve. Divno. Baka je napravila odličnu supu. Ali ništa nisam zapamtila. Mislim da treba staviti ovo. Ne, a možda ovo? Nije loša, ali treba nešto drugo. O, da, to mi treba. Sir. Ubacujem ga ovdje. Da, a sad mešam. Odlično mi ide. Ispada da praviti supu uopšte nije teško. Sad ću dodati malo šargarepe. Odlično. O, kakva zanimljiva stvar. Idemo. Super. Mislim da je moja supa spremna. Mogu je sipati u tanjir. Sama sam smislila taj recept. Šta misliš, bako? Vi ste diletanti. Ostao je završni dodir. Op. Čija supa će osvojiti Mary na srce? Supa Jane je baš neobična. Bakina supa od pečuraka izgleda divno. Ali nije ni supa šefa ništa gora. Na tebi je da odlučiš, Mary. Probat ću ovu. Miriše čudno. Uj, jesu to pečurke? Mrzi mi. Sljedeća supa. Šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. Ne, ni ova supa ne valja. Ostala je treća supa. Izgleda gadno, ali probat ću je. Oho, wow. Ovo je najbolja supa koju sam ikad jela. Oho, Jane, čestitamo ti. Veoma neočekivana pobjeda. Ajde da podignemo zajedno. I, wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani.
Igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam ništa. Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, ja sam Brian. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljepši čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno. To je jako ludo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gde su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gde? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Obezbeđenje, hitno vamo. Ukrali su mi krofnu. Ona ispod stola, uhvati je odmah.
Zaglavio sam se, gospođice, zaglavio sam se! To je jako smišno. Eci, peci, pestici, mali. Ej! O, sirovi krompir. To je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno. Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ko ovdje ne htio da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više ni gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh, yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti.
reci A. A, super, bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? O ne, izgleda da će biti vruće. O, Bože, mislim da sam gotova. Wow. U pomoć! Mandy piše, smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Mogu ja to? Izgleda da je sve u redu? Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. Aš tako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Hajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da, eto. Šta si uradio? Kako ljuto! Skloni se odavde, glupane. A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Ne, neću moći. Stani, smiri se i počni da ideš. Hajde. Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu. Možeš ti to, hajde. Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smiješna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem. Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog zmaja. Brže, voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! O, ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kako olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica, pa dobro. Šta? Fuj, kako odvratno. O, da. Blago meni to. Hajde, počni, Nikol. Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj. Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Hej, sklonite se. Moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Ne. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Ja, ali sad je meni muka. I meni. To je bilo maksimalno neprijatno. Ajde, na tebe red, Britney. Dobro.
Otvaram i... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke. Eto, a sada... palim. Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi. Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej vi, sklonite se odavde. Marš odavde. Samo pravite nevolje. Sad ću ja vas prebiti. Kakav užas ste napravili. Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva. Oho. Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. Čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovde. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu. A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. Treba još kašika, baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super. Ćao, devojke. A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Mandy, a mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti cijelo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja. Pogledaj, Mandy. Ma neka je. Hajde, počni, Britney. Tako da te pojedem, o ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen, to je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. Imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo, sipajte ovde, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da, hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću porciju. Super. Što? Sav taj sladoled je za mene. Neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups. Jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. Moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. Obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je.
Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra. A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i to je to. A vreme je da probam šta je ispalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda, eto ti. O ne, ne. Šta je ovo? A to je čokolada. Wow, sviđa mi se. Ej, a zašto se ti smeš? Ajde, jedi to. Dobro, uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo. Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako teško padam. Oh, man! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju. Super. Da. Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice i pokušat ću da uzmem nudle. O, uspela sam. Sad ću probati. I ovo sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem, žvačem, žvačem. I gledajte balon. Super. Pogledajte šta još imam. Žvaku ću staviti ovdje i zatvoriti. Eto. Ajde, Nikol. Hej, Mandy. Skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super. Ovo je stvarno sjajno. Uzet ću više. Da. Divno. Imam ideju. Makaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako. Sad je ova kanta moja. Da. To je bilo super. Što? Gdje je moja hrana? Ej, gdje je odmah? O ne, sve si pojela. Gledajte, gledajte. Što ona radi? Ne znam. Pravim balon i gotovo. A sad ću napraviti nešto. Eto, ova kuća je za tebe, Nikol. Hvala. Eto ti. Tako je. Sad ti, Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Da, zdravo. Slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan. Baš je sladak. Šta mu je to? Halo? Pa vidi šta radiš. Ups, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde. Odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. O ne, očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde, marš. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, oho, koliko bombona. Super! Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno! Ja veoma volim ove žele bombone, zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je? O da, izgleda mnogo lepo. A za
Zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Što ona radi, ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. To je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još i smrti. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svoju tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Okay. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. Brr. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše sladak. Ne možemo ga odbiti. You ready? 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. Smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. A od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. Ispalo je prelepo. Prava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. Vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plaći, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Hajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Thank you very much. Dakle, spreman sam. I ja! Da, to je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Što je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! Baš ti hvala. Super! Da. O ne, ja sam dobio ljud wasabi! A ja imam moje omiljene čokoladice. To.
Mogu li ja biti prva? Molim te. Super. Prvo hoću da probam malo Nutelle. Prelepo. Trenutak. Imam odličnu ideju kako da ukrasim moju tortu. Zato ću uzeti lopaticu i valjak. Da, ja sam kao pravi građevinar. Uz pomoć lopatice ću namazati svu čokoladu. A zatim ću preći valjkom. Odlično, ali to još nije sve. Trebaju mi ove čokoladice. Da, moram nešto izmeriti. Kako je sve ozbiljno. Nego šta si mislio? To je to. Mogu staviti ove čokoladice u krug. Wow, super. Hajde sad ti. Da, znam. Dakle, treba razmazati wasabi po torti kao Julie. Julie, mogu li pozajmiti tvoju lopaticu? Na njoj je ostala Nutella, super. Hvala, Julie. Eto, završio sam. Izvoli, Julie, hvala. Ajoj, ne treba mi to. Bolje da probam ovu prelepu tortu sa bananom i čokoladom. To je savršena kombinacija. Oduševljena sam. Prelepo. Što me gledaš? Mike, sad je tvoj red. O ne, iskreno, ja ne želim da probam to. Ne mogu više. Ne, nećeš me nagovoriti. Julie, šta radiš? Ajoj, baš si bezobrazna. Eto ti. Šta? Bitka hranom? Dobro. Kako god. Eto ti, eto. Prestani. To je bilo smešno. Da, slažem se. Šta? Mamice, to su ljute papričice. O ne. Kod mene su želeoči, cool. Vrlo rado ću ih staviti na tortu. Izvini, Julie, ali ova torta će biti dovoljno samo za mene. Ekstra. Hej, ja sve vidim, lopužo. Dakle, sad ću probati. Prelepo. Hoću i ja. Rekao sam ne može. Dobro. Najbolja torta na svetu. Mike, daj mi, molim te. Ne čujem te i ne vidim. Sam ću sve pojesti. Najbolja kombinacija na svetu. Poješću sve do kraja. Najeo sam se. Julie, sad ti. Jao, dobro. Uopšte ne želim da stavljam paprike na tortu, ali znam da nemam izbora. Dobro, uradit ću to barem lepo. Iseći ću paprike sitno i staviti sa strana ovako. Da, Mike, vidi. Super. A sada probaj, prijatno. Jao, mamice, jako se plašim da je probam. Ajoj. Znaš šta? To nije loše. Meni se čak i sviđa. Da. Ozbiljno? Ili ne? Ajoj. Postalo mi je jako vruće. U pomoć. Kakav užas. Sad ću te spasiti. Izvoli. Kakvo olakšanje. Hvala, Mike. Super mi je. Dakle, jede mi se sladoled? Lako. Sad će deka napraviti najbolji sladoled. Nema problema. Sladoled znači? Mislim da imam potrebne reagence. Pomešat ću ih i dodat ću najlepšu kuglu sladoleda. Evo ga. Vreme za injekciju čokolade. To je to, svaka mi čast. Pa i malo slatkih konfeta. Deca to vole. Imam ovdje malo bombona, sad ću ih nabosti na čačkalice. Tako je, sad ovo liči na lanac DNK. Pogledajte.
Mojoj unuci će se sigurno dopasti moj sladoled. Lepota. Oho, super. A ništa posebno. Ja ću koristiti žele bombone. Rasporedit ću ih po bojama. A sad ih treba staviti u ove divne kalupe. I ne smem zaboraviti na štapići. Sad treba gazirani sok. Ovdje sipam kolu. Ovdje fantu, a tu ide Sprite. Super! Kate će biti oduševljena. Ostaje samo da zaledim to. Stavit ću u frižider i sad čekati malo. Ajoj, sad ću vam pokazati kako se pravi sladoled. Prvo ću naduvati balon. Tako je. I još malo. Odlično. Sad ću ga umočiti u čokoladu i odmah nakon toga u posudu sa ledom. Neka se čokolada smrzne, a ja ću uzeti brownie i okrugli kalup. Napravit ću savršen krug. Sad mi trebaju sveže bobice. Stavit ću ih u krug za ukras. A gore će biti kugla sladoleda. Divno. Orasi također neće biti suvišniji. Baš kao u restoranu. Čokolada se već smrzla. Sad treba pažljivo izvaditi balon uz pomoć igle. Puštam ga i sad mogu koristiti ovaj čokoladni poklopac za moje jelo. Kakva lepota! U stvari nešto nedostaje. Da, potreban mi je čokoladni sirup. Prokuvat ću ga u šerpi. Tako je. Skoro je spremno. Sad to sipam ovdje. Lepota. Ovako izgleda pravo restoransko jelo. To je jako čudno. Moj sladoled se smrznuo. Kate, jesi spremna da probaš? Wow, koliko sladoleda! Počet ću sa onim što je na štapićima. Izgleda ukusno. O, pa to je Fanta, cool! A volim taj sok. Jao, kakav sladoled! Moram ga probati. Baš je čudan. Kao da je gumen. A šta je ovo? O, to su bombone, super! Sviđa mi se. Šta je na redu? Jao, kakav divan ukras! Mislim da se ovaj sos treba sipati na čokoladni poklopac. Wow, topi se, a ispod njega je sladoled sa brownie. Dođi ovamo. Baš je lep. Oduševljena sam. U ovoj rundi je pobedio šef. Definitivno. Jel neko sumnjao? Šta ste očekivali, luzeri? A sada želim koktel. Hoćete moći da ga napravite? Pa to nije teško. Opet ću pomešati reagence. Mogu spremiti koktel zatvorenih očiju? Odakle da počnem? Tačno, moram umočiti ove drvene štapiće u šećer. A zatim treba staviti ih u moje reagence. Dakle, a sad mi treba, da, ovo. Sada treba sipati malo ove pruvete. I proces će se pokrenuti. Uključujem tajmer. Dok čekam, mogu odspavati malo. On nije normalan. Ja ću koristiti profesionalni blender. Uključujem ga. A sad ću sipati bobice i gazirani sok. Sprite i jagode, odlična kombinacija. Stavit ću sve u blender i sipati što više soka. Do krajeva. Uključujem blender na najjaču i čekam dok se koktel spremi. Ova čaša će biti taman za moje piće. Pažljivo sipam koktel u nju. To je prvi sloj. Sad su mi potrebni ananas, Sprite i led. Blender će mi opet pomoći. To je to.
Sipam drugi sloj u čašu. Tako je. Savršeno. Okay. A sljedeći sloj će biti od borovnice. Sipam Sprite i naravno led. Odlično, sve je spremno. Svaka mi čast. Sad ću malo ukrasiti svoje piće. Slamčica i naravno mali kišobran. Jao, kakva je to buka. Joj, izgleda da je vreme da ustajem. Dobro, što nisam prespavao. O, izgleda da su moji kristali već spremni. O da, to mi treba. Sam bih pojeo to. Dakle, mogu početi da spremam koktel. Napravit ću koru od šećera. Tako je. Odlično ispalo. A sad mi treba Sprite. Sipat ću ga u čašu. A sad mogu staviti svoj štapić sa kristalima. To je vrhunac nauke. Jao, moram i ja spremiti nešto. Imam ogroman akvarijum. Sipat ću unutra Skittles bombone. I led. O da, odlično mi ide. A sada žele bombone. Obožavam ih. Izgledat će odlično unutra. A sad ću to sve preliti fantom. Par malih kišobrana za ukras. I naravno velika slamka. O da, ovoličina pravi akvarijum sa ribicama. Kate, probaj brže. Wow! Sva pića su tako različita. Pa to je pravi akvarijum. Njega ću prvi probati. Jao, šta mi je to u ustima? Pa to je žele ribica, cool. Baš je ukusna. To je mnogo dobar koktel. A sad ću probati ovo. Ni ovaj koktel nije loš. Čekajte, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali zanimljivo. Probat ću. Wow, tu je nešto hrskavo, sviđa mi se. A kakav ukus ima koktel? I on je dobar. To je definitivno najbolji i najneobičniji koktel. Kristali su me oduševili. Da, dede je najbolji. Jeste čuli? Najbolji sam. To. Monika, prvo okrećeš krug. Ne želim kaktus. Ali šlak ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad vidjela. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme je da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je cijelo lice lepljivo. Prestani da se smiješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igala, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme.
Manikirne makaze su premale za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Nerendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj, prijetno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani. I dobila sam šlak. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Jao, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama. Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. Više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš. Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva. Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O da, baš sam htjela da dobijem ove marshmallow štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu? Šta čekaš? Kreni. Okay. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatniji. Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoju tortu slatkišima. Awesome! Jao, prelepa je. Could you please? Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej,
pusti! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno. Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Awesome! Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svako oko. Awesome! O, da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? No. Cicio? Koliko dugo sam čekala to? Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumeno oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem. O, stvarno je ukusno. Lopov. Zapravo, vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak i da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa, u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Hvala, Monika.